Hvala vama iz medija i ovih dana se pokazalo koliko je važno da imamo informacije iz prve ruke i da imamo medije sa lokala i izveštače na republičkom nivou, jer ja sam stava da ako nemamo pravovremene informacije i istinite informacije, onda imamo dezinformaciju. Imamo ljude koji šire paniku na društvenim mrežama, ali to je bilo ovih dana, a inače hvala vam što ste izveštavali svakodnevno sa naše aktivnosti. Ja mislim da je ova godina bila dosta uspešna, u investicionom smislu sigurno. Mi smo budžet, evo, na kraju ove godine mogu da kažem, realizovali sa blizu 98%. Sva veća plaćanja smo izmirili, dakle nemamo nikakva dugovanja. U investicije ove godine je uloženo blizu 900 miliona dinara. Naravno, tu sam više puta rekao, ne računam neke velike investicije koje se finansiraju iz KfW izbora, izbora Evropske investicione banke, i ne računam ovo što radimo preko Ministarstva kulture vezano za Dom vojske, a to je punih 3 miliona eura. Sledeći godin očekujemo i čak i veći investicijni ciklus, s obzirom da očekujemo da počne izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To je vrednosti od 16 miliona eura. Očekujem i početak radova na realizaciji planova koje imamo vezano za regionalnu deponiju u Pirotu, što je 7 miliona eura. I naravno očekujemo otvaranje rada i početka rada kupališta, a da kažem da smo uradili po meni, a verujem po drugima, jedan građevinski i budžetski podvig da za godinu i po dana sagradimo otvoreni biološki kompleks na 2 hektara i da potpuno sami iz budžeta grada isplatimo u potpunosti i sledeće godine će biti i bukvalno u potpunosti, a u ovom trenutku skoro više od 90% radova na zemlji. Takođe smo imali 10 zasedanja Skupštine koje su protekli bez većih problema i doneli sve prateće dokumentacije. Ja se zahvaljujem mojim saradnicima, neki od mojih saradnika su ovde sa nama, neki su i jako je današnji dan, evo, novogodinu, naravno, radnije, pa su na svojim radnim zadacima. Ako imate nekih pitanja vezano za ovu godinu, konkretnu situaciju koja se desila ovih dana, izvolite. Takođe, ako ima neko potrebu od mojih saradnika da se obrati medijima, takođe izvolite. Ovo je čisto kratka ocena i susret sa medijima pred kraj još jedne godine. Neću da pričam o planovima za sledeću, ima bit će vremena. Nažalost, odložili smo svečanu akademiju koja je trebala da bude juče popodne, za koju smo se posle 2 godine pauze spremali i radosno je čekali. Odložili smo i novu godinu. Naravno, kažem odložili, a ne otkazali, jer će biti krajem januara i svečane akademije. Pokušat ćemo to, da to bude baš oko proslave Svetog Save i vezano za sajam peglane kovasce koji su u to vreme biti organizovani ponovo, a novogodišnji koncert je odložen za, odnosno premešten je za proslavu